Studiju B preko predstave u Bitev teatru na koju vlasnici mogu uvesti svoje ljubimce, pa do modne revije za pse. To su samo neke od kampanja za dobrobit životinja koje su definitivno doprinele smanjenju broja pasa lutalica na beogradskim ulicama. Ove nedelje u Domu omladine biće održana još jedna takva akcija. Naime, organizatori će poklanjati životinje koje su čipovane, vakcinisane i sterilisane, a nedostaje im samo ljubav. Bogdan Petrović već 6 meseci je ponosni usvojitelj mešanke Bibe, psa koji je među udruženjima za zaštitu životinja najpoznatiji po tome što su ga ljubitelji pasa najpre hranili na Novom Beogradu, da bi potom misteriozno osvanuo u Borči, ali je popularnost stekao preko najpoznatije društvene mreže. Bibu smo našli preko Facebooka, meni se odmah dopala, čim sam je prvi put ugledao, bila je malo nestašnije. Znači, skakala je po stolovima, bila je u nekom pansionu za kuce, ali je ona jedna jako dobra kuca i mi smo se udomili smo i super se slažemo. Evo, već 6 meseci je sa nama i to je jedno divno kuće. Bebu, Žileta, Švrću i još 200 pasa i mačaka svake godine udome Beograđani, ali i ljudi koji žive u drugim gradovima ili inostranstvu. U akciji Naše kuće oni traže dom. Počela kao deo malih oglasa u okviru kojih se oglašavanje ljubimaca koji čekaju vlasnike nije naplaćivalo. Akcija Studija B prerasla je u najdužu i jednu od najuspešnijih u Beogradu. U duhu tradicije Studija B da želimo da uradimo nešto što je dobro za grad Beograd, pre svega naravno za životinje, a onda i za grad Beograd i za ljude koji vole životinje, a i naravno i za one koji ne vole životinje, jer se na taj način rešava problem napuštenih pasa, da smo formirali ovakvu neku emisiju koja je nekako naišla na opšte odobravanje što gledalaca Studija B, što, ne znam, gradskih vlasti. Zajedno sa gradom Beogradom u okviru kampanje odgovornog vlasništva Najbolji prijatelj, na Fashion Weeku su prikupljena sredstva za sterilizaciju lutalica. Na ideju da se u ulozi manekena pojave sami psi, Ivana Bajić došla je tek kada je i sama postala vlasnica. I onda su počele te konstantne šetnje po parkovima i veliki broj susreta sa majkama koje su dete agresivno odvlačile od pasa ili sa starijim osobama koje su na agresivan način postupali prema psima. I moja velika sreća što ja radim za jednu veliku agenciju. Ja sam odlučila da kao producent te manifestacije stanem ispred ovih pasa. Kako bi pomogao napuštenim psima, i Bitev teatar je svoja vrata kućnim ljubimcima otvorio prošle godine na predstavi Bliskost, a 20. maja planiraju da to ponove na predstavi Vernost. Istog dana, malo ranije, svi oni koji žele da udome životinju mogu da nam se pridruže u Domu omladine. Odlične kampanje koje su zaživele, a mi ćemo nastaviti u istom kontekstu sa divnim, moram reći, prvo sagovornikom, ali i sagovornicom. On je jedan od najomiljenijih profesora brojnih generacija studenta Beogradskog univerziteta i znamo ga kao obično nekoga ko u svojim opet brojnim delima i knjigama obično kritikuje, istražuje, analizira negde tokove savremene civilizacije, ali na meti njegovih kritika su često politika i političari, često ksenofobija, nacionalizam. Pa možda sad i nije baš vreme za tu priču, ali ono čime ćemo se mi pozabaviti i po čemu postaje sve prepoznatljiviji je ljubav prema četvoronošcu zvani pas. A to je profesor Ratko Božović. Dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Hvala. Ali moja koleginica Smiljana Popov, čije su dve, opet moram reći, divne priče, koliko epiteta da ne preteram, utkane u najnoviju knjigu profesora Božovića, evo možemo ovde, Šapa u ruci. Jeste, Šapa u ruci. A pre toga ja moram reći da sam se malo više osvrnula na vašu knjigu Psi i njihovi prijatelji, za koju ste rekli da je, kako, spomenik psu, svojevrsni spomenik psu, jel da? Jeste. Ja sam najpre napravio knjigu gdje sam rekao ljudi i njihovi prijatelji, a onda sam vidio da sam pogrešio. U stvari, istinski prijatelj je pas, pa sam onda knjigu nazvao Prijatelj. I sada, da vome, ova 4. knjiga po redu jeste Šapa u ruci, gdje sam sakupio 50 ljudi koji vole i koji umiju da napišu. Kučkari, je li tako? Kučkari. Ovdje su malo više kučkari. Počeo sam sa književnicima i novinarima. Moram da kažem da su novinari bili najbrži, najefikasniji i dražesni.
Gotovo da se moj pogled na novinarstvo i novinare popravio zbog te ljubavi. Hvala profesore, to je tako divno čuti od vas. Da vam kažem, ja se ne šalim mnogo. Po tome kako se ljudi odnose prema psima, ja pomalo određujem kakvi oni jesu po svom karakteru. To je ključno, to sam htjela da vas pitam. Dakle, nije li to priča o nama samima, o ljudima, o našim odnosima? Jeste. Da vam kažem, meni kažu moje kolege, pa šta si zapeo oko tih kuca, sad 4. knjiga, ova je i najmonumentalnija i negde najzahtevnija, ona je najobimnija, ima jednu složenu strukturu, reću vam i zbog čega. Ja kažem, znate šta, svejedno što će više govoriti u medijima o tim kucama i meni u vezi sa kucama nego svih mojih 30 knjiga iz teorije. To mi ne smeta. To mi uopšte ne smeta. I ovaj put, kada je reč o, mogu da kažem, koautorima? Jeste, slušajte, 50 ljudi koji su u ovoj knjizi, koji su pisali svoje doživljaje, svoje susrete i svoj život sa kucama, oni su u stvari koautori knjige. Koautori knjige, da. Nismo mogli baš sve da ih ispišemo na naslovnoj strani. Pa sam se ja potpisao kao nekakav čovjek koji je vodio tu čitavu taj projekt. 4. po redu, ja mislim da ću ja završiti tu priču. Ona je, pazite, samo ću da kažem, ona je tako obimna ispala između ostalog, ne zbog tih doživljaja, zbog te žive i proživljene asocijacije kučkara. Tu imamo jedan dnevnik Monike Bruckner iz Đurđeva, koja je u svom dnevniku pokazala šta se sve ovdje u našoj sredini radi sa kucama. To je stravična istorija, istorija brutalnosti naše i pokušaje da se učiniš za njih. I na kraju imamo jednu istoriju Marijane Rajić iz Osijeka, gdje vidimo kako određeno mesto, Ljubeks, može postati raj za kuce. Dakle, nisam hteo tu poentu pesimističku da previše forsiram, nego sam nekako malo i tu i same stvarnosti, utopiju forsirao na kraju knjige. Jasno. Kada ste pomenuli tu brutalnost, tu ćemo da zastanemo, pa ću vas nešto kasnije pitati. Smiljana, kako su se tvoje 2 priče našle u ovoj divnoj knjizi profesora Božovića? Mene profesor Božović u toj nekoj našoj zajedničkoj profesionalnoj saradnji prosto nanjušio kao kučkar kučkara. Par puta sam radila priče o psima, jednom sam ga izvala, a onda je osetio prosto to i taj moj kučkarski instinkt i onda me je pozvao da napišem i bilo je nesporazuma oko nekog maila, pa sam ja prošlu knjigu promašila zbog roka i svoju ličnu storiju kako je mene moj pas našao kraj kontejnera i zauvek promenio živote i meni i moj užoj i široj porodici, a onda je Ratko gledao jedan prilog o radniku gradske čistoće koji ima svoju 4-nožnu partnerku s kojom patrolira Ivana Milutinovića. To mu se dopalo i onda je tu bilo još jedna reportaža iz Novinarske beležnice. Da, i šta si ti, koliko si spoznala sebe, svoje možda neka najdublja osjećanja živeći sa tim psom, koliko možda neku vrstu empatije, koliko je probudilo možda neku empatiju kod tebe, jer ja sam ovde naišla, moram da kažem samo deo, zaista verujem da je mera ljudskosti, odnosno čoveka, taj pas u nama. Veran, krotak, skroman i spreman da voli bezinteresno, bezrezervno, bezuslovno, bez obzira na nagradu. Pas za oportunizam i utilitarizam ne zna. I tako dalje, i tako dalje. A mi, ljudska vrsta, to još bezuspešno već 1000 godinama pokušavamo da naučimo, a dovoljno je samo da njih pogledamo. Tako je. Pa da, i prosto jedan od pokazatelja ilustracija jeste u jeziku. Da mi ljubavnije asocijacije, milije, toplije od psa nemamo. Kažemo, ljubomoran je kao pas, odan je kao pas, veran je kao pas, voli kao pas, a s druge strane, cela ta priča taj polaritet naše dobre i loše strane u nama se ogleda i na psima, jer isto tako u jeziku umemo da kažemo pas je život.
za ono neko otužno, zgaženo postojanje. Moram za Smiljanu da kažem, prepoznao sam je ne kao kučkarku, neko talentovanu novinarku koja proživljena, pa mi smo pravili taj prilog o prethodnoj knjizi i da bome ja sam vidio evo prave koja će napisati, a onda sam vidio ne svoju malu istoriju sa udruženim svima, nego i ovu reportažu sa tim kučkarom, sa tim čovjekom, to je fantastična priča o tom đubretaru i njegovoj kući, to je fantastično. Naravno, znamo mi, to je naša Smiljana, da. I samo mi kažete, profesore, moram da kažem, Studio B poklinja veliku pažnju ovoj čitavoj temi i što se tiče mene i psima, dakle, i komplimenti. Komplimenti, to ne čini niko tako sistematski, tako dobro, tako stalno, tako uzorno i tako primjerno. I zaista, verujte, danas mi najdraže sam tu da to primetim, da to istaknem i kažem. I nama je drago da ste tu i da smo ovo sve mogli da podelimo sa našim gledaocima. Jeste imali još nešto da kažete? Nemam ništa da kažem više. I samo još možda i ja bih na kraju. Čigoja štampa. I samo ja možda na kraju da kažem da ova knjiga, ako ste mislili da je posvećena isključivo kučkarima i ljudima koji su vezani za svoje pse, ne, naprotiv, ona je upravo namenjena i onima koji na pogrešan način tumače odnos psa i čoveka. Jeste. I postoji jedna predrasuda postoji da je kao čovjek potreban psu. Ne. Pas je potreban čoveku. Uzmimo decu, uzmimo starije ljude, uzmimo usamljenost, uzmimo depresije, uzmimo stresove. Tamo gde je pas, tamo nema ravnodušnosti, tamo nema dosade, tamo nema prosto statičnosti, tu ima dinamike života, neposrednosti. Osjećanja, emocija, naravno. To je ono što smo pomalo izgubili. Tako je. Hvala vama mnogo na današnjem gostovanju, a mi idemo dalje.